A Boga mi ja nisam preko face Tubuke vidjela ako je ona sjedala na mravnjak, ja to ne znam, to si ti trebala majko da znaš. Drugo bilo, nisam ja to tako dojla. Hoćemo mi cur da vidimo što ti dati nećeš. Baba mi je ona Frida, lipa rumena, hajde čero, hajde majka se dojla. Pa jesam majka. Sine Boki, da li šta pričaš sa mnom? Pa sad se rekao majka da su mi noge krive. Pio, vidiš li mašne, vidiš li sahata, vidiš li posla aparata, Pio. Čuo? Se vidi kakva djabala. Nije se da buketa. Preko pesa. Jednako nije obazni divno. Nemoj neka ono tutor u Njemačkoj. Treba ime. Pa moj sine, kako ćeš ovo ženiti?
Pa moj sine, kako ćeš ovo? Pa majko, ja sam ju samo vidjela preko face to buke, a šta fali ako je malo deblja, pa valjda će im napraviti trahan. Pa dobro, sine, ako ti hoćeš te ti voliš, eto. Majko, da ti ljubim ruku. Pa eto, sine, kad poljubi ruku, viš kako je hazu. Poslušajte mene. Boga mi majko, ako ne zna napraviti trhan, ja ću ti je vratiti ovakvu istu šlankicu kako si je ti meni dala. Na, trahanu, kuru, i baklavu. Mekuša, kljukuša, Mekuša. kljukuša. Kljukuša. Sogan dolma? Soga dolma. To je malo teže, ali isprobat ću ja majko. Majka, vidiš kako vrti vako luk. A vratit će ja ako mi je bude malo je. Ja, je, mama. Pa dobro, sine, ako si već odlučio, hajde. Ti, ja sve za tebe radim. Evo odmah. Čero moja, majka, volim te. Majko, ja volim te. Ajde, svoga, majko, tebe neću zaboraviti. Ajde, hoću da. Neste margarina i praška, za nešto ne počinjivajte. Ali moja punca ako zaradiš, ako budeš dobra punca, da mi svaki dan dok kad dolaziš, nemoj dolazi, ja ću te prašak donijeti.